Baš sam htjela da budem s njom, rekao, prvo prijatelja, ne kao neki stranac, da bi shvatila da vredi, da sa njom neko ko želi da razgovara i hoće da priče. S takvim osobama je to zaista potrebno. A posle kad si došao kući, kada si pričao svojima šta se je desilo, kako si se uopšte osjećao tog dana? Pa ja kada sam došao kući, majka osjetila da sam nekako, ne mogu reći nervozna, ali tako uzbuđen. Ja sam rekao, majka, moram nešto da ti kažem. Ona rekao, reci nešta. I to je bila i sestra, naravno. Ja sam rekao da to što sam uradio, da sam poklonio te patike, da sam joj dao bilo dva para čara, pa jedna jabuka. Da sam imao nešto više od hrane da bi ostalo, nisam, prošto sam se vraćao s posla, imao sam samo jabuku kod sebe. Ona rekao, pa dobro, to je jako lepo što si uradio, znaš, pohvalili su me, baš im je bilo drago. A ja sam se osjećao nekako na sebe ponosno, jer opet sam se osjećao onako, bilo mi je žao nje, jer znam, eto, ja sam to uradio, rekla je da nema kupatilo. I rekla da još uvijek greje vodu i tako se kupa. I to je onako baš pogodilo i onako baš natera vas na to da mislite kako ljudi žive i nekako, ne znam, gledate svijet sa više strana, nekako je čudno. Upoređujete neke, ne znam, neke ljude sa njom, kako neko se ponaša, recimo, bahato i razbacuje se. Jednostavno, ona nema neke osnovna sredstva za život, što njoj je veoma potrebno, koje svima nama. Pa iskreno nisam znao da to baš izgleda tako, onako, mislim, meni to je bilo u trenutku normalno, ja sam sagao obu i to sve, ali kada sam video klip, bio sam onako, bilo mi je drago, nisam mogao da verujem da je to već tako brzo, mislim, to je večer pre toga, sutradan uveče, taj klip je osvano u javnosti. Jednako sam gledao i bio sam i ponosan na sebe, mogu reći da zaista bio sam ponosan na sebe. Majka je počela da plače, sestra isto, posle su stizali pozivi, poruke, svi su bili oduševljeni, zaista svi su pozitivni komentari.